Zovem se Bobić Kosta, diplomirani profesor sporta i fizičkog vaspitanja, jedan od dva glavna trenera iz Zone Win kluba iz Požarevca. Inače sam i dalje aktivan takmičar posle toliko godina bavljenja ovim sportom. Zovem se Daniel Žezlina, iz Požarevca sam. Jedan sam od dva trenera kluba iz Zone Win iz Požarevca, koji su u, da kažemo, sportskom udruženju Borac Win, koji ima dve sekcije, sekciju brazilske džiu-džitsa i kickboksa. Tako da naša sekcija postoji 4 godine od 2019. godine i nastala je, da kažem, kao cilj nekoliko dobrih drugara da jednostavno imaju neki zdrav hobi u današnjem vremenu, kako je to već vreme. Tako da od te neke, da kažem, malobrojne družine oformio se jedan klub, jedna sekcija brazilske džiu-džitsa koja sada broji skoro 40 članova. I hteo bih isto da pomenem da smo mi afilacija Vina, Vin kluba iz Beograda. Najzastupljeniji su u osnovci i srednjoškolci. Znači, osnovna škola, srednja škola, a imamo i predškolce. Sa njima smo krenuli od skoro da radimo u Požarevcu. Znači, imamo i ljude srednjih godina, da kažemo. Tako da ja se ubrajam u njih. Obzirom da se bavio i jednom i drugom, razlika između tradicionalne i japanske džiu-džitsu je ta što u tradicionalnoj džiu-džitsu postoje udarci. Znači, borba se kreće u stand-upu. Prvi hvat počinje judo borba koja traje 15 sekundi i tu prestaju udarci. Ukoliko se ljudi bace na parter, nastavljaju da rade parter narednih 30 sekundi, ukoliko se ništa ne desi, ne dođe do završnice, vraćaju gore i tako iz početka. Interesantna činjenica je da je prvi taj UFC turnir koji se održao 93. godine baš u novembru i da je upravo predstavnik brazilske džiu-džice, čuveni član porodice Gracie, uspeo da demonstrira upravo u kimonu i da kažem sve mogućnosti te Brazilijane i mogućnost da se savlada, da kažemo, čak i fizički jači i veći protivnik, što se može i videti ako se pogleda upravo ta borba čuvena tada 93. godine u oktagonu u prvoj organizaciji UFC, da kažemo, koja je zaista bila spektakularna. Najbolje vrijeme za početak ili ta neka senzitivna faza, ja mislim da je od 9. godine. Dete je dovoljno zrelo da shvati tehniku brazilske džiu-džitsu, da shvati ozbiljno trening, da shvati te principe brazilske džiu-džitsu i da pravimo šampiona od njega. Nikad nije kasno, niti postoji ograničenje u godinama što se tiče startovanja džiu-džitsu, niti bilo kakve fizičke predispozicije. Znači, fizičke predispozicije uopšte nisu glavne za početak treniranja brazilske džiu-džitsu, a ni godine, naravno. Najbitnije je da je čovjek zdrav, da nema problem sa srcem, a sve ostalo možemo da radimo. Obzirom da smo mi krenuli kao, da kažem, kao klub, kao sekcija, koja će prvobitno oformiti grupu seniora, stariju ekipu, jer smo krenuli kao, da kažem, ekipa drugara koja bi našla tu neku razonodu, taj neki hobi. I obzirom kako je ta ekipa rasla, došli smo na ideju da oformimo i dečiju grupu, jer smo shvatili, obzirom da dolazi sve više srednjoškolaca, koji bi, ukoliko bi u ranijem uzrastu trenirali brazilsku džiu-džitsu, mnogo bi se lakše prilagodili ne samo toj starijoj seniorskoj grupi, već bi stekli izvesne sposobnosti koje mnogo znače ne samo za našu salu, nego i da kažem generalno za život. Kažem gledajući sebe, jer sam se tokom svog obrazovanja, nebitno srednje škole, fakulteta, upravo bar ovim sportovima, tako da se tu stiče neki element koji utiče na individu da bude uporan. Znači u svakom segmentu svog života, da se na neki način izgradi jedan pravi borac, ne samo u sali, nego generalno u životu, da li će to biti, kažem, meni se dosta to odrazilo na studiju, smatram da ne bih završio fakultet, da nisam imao u to nekim trenucima, jer mi je to bio jedan zdravi ventil. Isto tako i na te klince, na tu decu koje dođu, i već se pokazuje uspešnim, iako je ta grupa, da kažem, mlada, skoro je formirana, jako uspešno se odražava na samu decu, na njihovo ponašanje, generalno. Tako da je to jedna bitna stavka na koju treba roditelji da obrate pažnju i da dovedu svoje decu kod nas. Tiče jako pozitivno na razvoj dece, na razvoj motorike, na razvoj, tako reći, psihosocijalnog života. Da deca koja dolaze ovde i koja su povučena u društvu, jako se brzo vrate u taj kolosek, da kažemo, iz kog su ispali, ako su povučeni.
vrlo brzo nađu drugare nakon par mjeseci trenera džiu-džitsa. Znači, opet kažem, razvoj samopouzdanja. Pa nije baš lako. Nije baš lako, ali samim tim već dolaskom u salu, ne su već da kažem pobednici, jer interesantno je da svako dete koje je došlo je baš i ostalo u sali. Svidelo im se ovaj to što radimo. Svidelo se i roditeljima, što je interesantno. Zato što je to neka zdrava priča i naravno, kažem, izuzetno pozitivno utiče na decu. Naravno, svim što mi gledamo, da posvetimo ovaj dovoljno pažnje da se kod dece razvije ta neka koordinacija, pogotovo u zavisnosti od uzrasta deteta, što bi se reklo. Gledamo da prilagodimo naše treninge, da to ne budu sad neki treninzi, konkretno da ih odmah dozvolimo neki sparing ili slično, već da se prvo sa njima malo poradi na tim nekim kretnjama, formicama tijela, igricama, što je njima dosta interesantno i što ih priprema kasnije za, da kažemo, nešto ozbiljnije. Svi su šampioni. Naravno, imamo tu par njih se izdvaja, ne bih želeo da navodim ko, ali i u mlađim uzrastima i u ovim starijim uzrastima imamo stvarno kvalitetne borce. Iskreno da kažem, da mi neko pitao, evo kao sad što me vi pitate, nikad ne bih rekao da je ovo sve moguće, ali iz tog nekog interesovanja, iz te neke podrške koje imamo od naše glavne afilacije, rodilo se sve ovo. Ja se nadam da će sve ovo otići i dalje. Postoje naravno mogućnosti što smo pokazali i dokazali kao, prvenstveno da kažem, grupa drugara. Tako da imamo tu i velikih ambicija, ali sad o tom potom bolje da se to pokazuje nego da o tome komentarišem. Tako da vidjet ćemo. Zovem se Mihajlo Kokanović, imam 12 godina, treniram 7 godina. Pa ako mali sam nešto teo da treniram i majka i otac su mi upisali. Reci mi, šta ti je donelo bavljanje džiu-džitsom? Šta za tebe predstavlja ovaj sport? Pod jedan pristojnost, uspjeh i svima nešto da se radi. A šta bi poručio svojim vršnjacima? Zašto je dobro da dođu ovdje treniraju ne samo brazilsku džiu-džitsu, već zašto je generalno bitno da se bavi sportom? Pa da imaju nešto da rade, ne da kući na telefonu i tako. Znam se Luka Kanović, da imam 12 godina i treniram 7 godina. A zašto ti se baš opredelio za ovaj sport? Pa interesantno mi je i zanimljivo mi je od igrica. Šta ti je donelo bavljenje ovim sportom? Šta za tebe predstavlja brazilski džiu-džitsu? Pa predstavlja za mene mudrost, disciplinu i da ima nešto da radimo, da ne da gledamo u telefon. Šta bi poručio svojim vršnjacima? Zašto je bitno da se bave generalno sportom, ne samo ovim? Pa da batale cigare i telefone, da dođu da malo znaju sve. Zovem se Dušan Torović, imam 21 godine, treniram ukupno 3 godine. Pa ovaj sport privukao me, video sam prvi klip na YouTube i svidjelo mi se, jednostavno krenuo sam da treniram i ostao sam u tom sportu. Šta ti je donelo bavljanje džiu-džitsu? Rad, red, disciplina i smršao sam isto, tako da dosta toga mi je pomogao u kilaže. Veliku kilažu sam smanjio, 45 kila sam smršao. Pa zdravo je zbog sebe, zdravo je da krenu negdje treniraju, da se oznoje, da izađe iz kuće, da batale telefone i da rade na sebi. Ja sam Tara Djelović, imam 16 godina i treniram 3,5 godine. Pa ja sam skroz slučajno krenula da treniram, da bi se bavila nekom fizičkom aktivnošću, ali mi se ovaj sport jako dopao i eto, jednom kada krenete u ovo, nema stajanja. Mama mi dan danas priča kako je to opasno, stalno padaš na glavu i tako dalje, postoje različite povrede, ali ja jednostavno volim i mislim da tuđe mišljenje nije toliko bitno. Kada se pronalaziš u nečemu, jednostavno nastaviš to da radiš, nije važno šta će okolina reći. Pa ja ovdje istrošim svoju negativnu energiju, opustim se, upoznala sam mnoge drugare ovdje i ljudi su stvarno fantastični. I lepo je kad upoznaš ljude koji imaju isto interesovanje kao ti, koji su borci. I ovaj sport vas nauči da jednostavno se borite kroz život, da ustanete kad je teško, da prihvatite poraz i sve što vam život nosi.